zove me gazdarica toga sve, kao molim ti izađi kao nenormalno, kao idi tamo kao kod konja, tamo kao dvojica, brate, najjače sam, dvoje se peglaju, brate, tamo, ono vriši kod konja, brate, sve tamo bili. I konja. I ova kao izbacuju stava, ne možete tu, brate, oni kod konja, brate, uši, brate. Tu je hangar sa konjima, je li tako? Da. I oni ušli u štalu, u štalu su ušli. Uši, brate, daj tamo scenu. U štali su se karali. Nisi imali ideja, znaš šta je, ono je bilo strašno. A dobro, to nije to, evo, Hrvoje Karuš bunju, brate, neku random ribu. Slušaj šta se desilo. Ovo je bilo najču priča. To je istina. Slušaj, mi završavamo havariju žurku, gledao. Završavamo havariju žurku. Ne, ovo. Izlazimo. Ajde ja krenem, otprilike. Ajde, Mora. Ja došao tamo, preznaje, ne znam, onaj put, ono najgori put na svetu. Ne, ono nije moglo se dođe. Ja došao s kačketom, vi me nagovarali da idem na tu žurku. Znaš mene, kao ko sam mora, Dolazimo, neka random riba me samo ljubi u obraz, krene da me krlja. Nemoj ti da se smeješ. Još ona narodna muzika, jebim te usta za to, jer to mene pogađa jedino, ja ne moram imati alkohol za to. Posle, ja peglam 20 puta... Ne, mogu ja pre toga. Ajde. Znači, ta riba ga spopada, Ali spopada 200. Ovo je sve fake, mi ovom izmišljamo sve. Ovo je havarija bilo, znači, ja bilo u fazonu, okej, šta se dešava, ovo je mi samo dovodi neke ribe. Kaže, kakve ribe voliš? Rekao, ne znam, plave. On sponuje 6 plavih riba. I kao, podnajte se moj druga vojsa, odakle ih vadiš? On kaže, gle, sad će bude show. Ja rekao, koji show? Bila Murija, ovi skakali, pali strobove, sve već bilo, ne znam šta novo se desi. Likuše na lancima, vrte se, padaju s plafona, rade akrobacije. Karaju se kod konja. Oj se izbošta iza konja. Znači, havarija Project X, ali ono Balkan Edition. Project H, razumeš? Znači, havarija mozga. Ja ne mogu njega da nađem. I ne mogu da nađem Mihajla. A tek smo krenuli da se družimo tad. I on je malo naš bio onako ipak, znaš, nije naviko. Mi ga lomimo, voštimo i sve snage. I Michael kao... On prvi mi gura ruke u usta da peglam. Prvi put sam peglao s njim u životu. Nisam peglao dok nisam došao u Beograd. Ja mu gurao prst da Gura mi Sad prsti. nisu bili prsti. Čekaj. Dobro. I još bolje. Šta? Tad su najbolji drugari. Možda malo više. I ovo, daj, sedi. I šta se dešava? Nemojte mene, njih dvojice su bili zajedno, kako kažu vesti, ne ja. To je nešto to je priča za posle. Slušaj, šta se dešava? I Michael izlazi, znači okej, ljubi ga ta riba po obrazu, ono, kraj žurke, 5-6 ujutro izašlo sunce, mi izlazimo, bondisimo, brat naš izlazi i nosi 2 ribe na ramenima, znači nosi jednu ribe na krkače i drugu ovako nosi u rukama i on izlazi iz 2 ribe, neke malene, ali ne popele se ko majmunčići i on kao, brate, idem muziku, one ga ljube obe, ja rekao, što se dešava? Ja na stepenicu rekao, daj Michael, brate, vidio sam ga svojim nekim ribama, bre, spreči ga, bre, tamo pada mi ko ludak. I ja kao, okej. Ja prilazim, neka klupica ispred, Michael, te 2 ribe ovako ih drži, pričaju, ali obe deluje nezainteresovano. I ja kao, brate, šta Michael radi smara, ja priđem i ova riba mi jedna kaže, slušaj, a što nije bilo iste, nego fejkuju, i ja prilazim i kaže ova riba, ovaj smara mi drugaricu, ja rekao, važi, ajde da ti ja nešto pitam. Znaš, one najgore drugarice, što te odlače su ljubomorne, njih niko nije uvatio, razumeš? I njih dvoje se zgotivili, ljube se ovo ono, i oni kao, žurimo na taksi, ajde, ne znam, zvaću ovo Milica, ne znam kako se zove, Milica, žurimo na taksi, stigujem taksi, šta on radi? I on kao, da, evo, sad ćemo mi nešto zapričali. Gledao, ja se okrenem, nema Michael, nema te ribe na toj klupi. Znači, to je ispred, iza nas je taj što god konjički klub. I mi ga tražimo, ja ga zovem, on se ne javlja. Ja odem iza kuće, bio fazon, nema šanse. Mrkli mrak, sred šume, ništa se ne vidi. Ja odem iza i samo čujem peglačinu, brat moj vošti iza od pozadi, ja kričem da urlam od smeha. On završi, ja kao možda nije on. Ja stojimo ispred na ulazu, on se vraća, ovako, sa poluotkopčanim šlicom, farmerkama, ona trči na taksi, joj, izvinite što smo čekali, kao nešto, izgubila sam telefon i mi vrištimo od smeka, nije nam dobro. A meni je nerealno da takve devojke postoje. Ja sam... Šta ti je? Čekaj, slušaj. Ne, zamisli ti si... Zamisli ti si riba, vidiš me kako peglam 7 puta, ono, nisam ni oprao usta, niti ništa. Povraćaš. Povraćam život iz sebe, Ahila i Sinana i svaku pesmu. Sve sam povraćao što sam čuo. Pa Sinana. I krene, ona me ljubi posle toga, to je već kao heavy. On i da ti ljubi, bilo dobro, dobro to. I on mi daje kondom kao, brate, pazi šta radiš, i ja ono, ne znam gde sam ovako. I uzimam kondom, i ovako, tu ga stavljam, ja sam tripao da mi tu džep, samo sam pustio na pod kondom. Ti ga ispustio dole. Slučajno, ne znam i gde sam, otišao sam tamo, ja sam mislio, ne znam ni ja šta kara, možda njega, nju, koga god, ne znam ni ja šta radi. On bi tad sve... Samo da ima dugu kosu, brate, boli me kurac. Samo daj nešto, daj šta daš. Ja završim i samo se vraćam. Pa pazi, ja završim, ispeglam se. Ova kao, šta, beži, brate, gajbi, povraćam se, bok te si normalno. Vraćam se, vidim kondom na podu. Znaš kako smo se ja i on sreli? Ja i on se vraćamo na pola puta gde si
I oboje ovako pogledamo kondom i kao, brate, jebem ti mater, zašto sam ti dao ovaj kurac? Ali, brate, ti si još gori, brate, ti povraćaš pola sata i ti si vas ma da, ajde. Ona čeka i stoji Ona pored njega čeka. i čeka da on završi. Koja je sad mene da izvošti? Ali ti si još gori, peglaš, nije ti ni do čega, boli ti želac. Ma realno da ga ubaci malo. A nisam ja toliko hteo. Ja nisam znao Stari gde. ti teo karu u žbunju. A čekaj, ajmo realno. Ko se nije karao u žbunju? Ajmo realno. Ja nisam. Ne se. Ja nisam, u ko je žbunju. žbunja, U druže? žbunju. Čemu Nije to? bilo žbunje sad. Evo, ko je? Kupice, ali žbunje je bilo pored, ali nije bilo žbunje to. Dobro, pa Nije jesi u kurac žbunju. sve. Bilo je žbunje, bre, bušes, brate, ono razumeš. Iza kluba tog je Bile bilo. puše, malo je biš Da, tamo je puš. bilo.